Zdravo svima, ja sam Dušan Vlahović i danas ću odgovarati na pitanje sa Đotinog Instagrama. E pa onda fali još Đota tu da se priključi sa vašim pitanjima, jer prvo pitanje za tebe je: šta misliš kolika će ti biti rejtovana FIFA kartica 2022? Koliko ti je sad rejt na... Ja ne znam, ja mislim da mi je pre dve godine bila ono 60, ona početnička kartica. Ja tipujem 86 sledeće godine. Mislim da je to jako dobra ocena. 86 je, da je, top. Je dobra vrhunska ocena. Pa ajde ja kažem 86, ajde. Pitaju i kako ti je sa Riberijem? Pa ja sam ono već dosta puta to pričao i potencirao i stvarno mislim da ću tek za nekoliko godina biti svestan sa kim sam igrao i da sam imao neki dobar odnos sa takvim igračom i takvom osobom. Tako da to je stvarno jedno nevjerovatno iskustvo i nevjerovatan osjećaj, ali i odgovornost igrati sa njim. A sljedeće pitanje je: koji je tvoj dream car i koji je prvi auto koji si imao? Iskren da budem, nisam nešto mnogo zaljubljen u automobile i sada da li me... Laži, 100%. Ne lažem ozbiljno. Da li me zanimaju te neke stvari, ali mislim da kao i svi kao mali maštao sam da vozim neki automobil, možda neki, da kažem, Ferrari. Mislim da se menjaju stvari kad možeš da priuštiš to. Naprimjer, ti, mislim, futboleri onako, to su bolje, imaju veće ugovore i onda bukvalno čak i da ne voliš automobile, ne možeš da nemaš mnogo dobar auto jer to ti je kao rang, ne znam, da normalna osoba vozi Renault Megane, naprimjer. Mislim, bukvalno je to poređenje. Baš kao što si ti rekao, da apetiti rastu i mislim da samim tim čak i da te ne zanima to da jednog dana svako priušti sebi neki, da kažem, taj super auto. Ali Ronaldo je nerealno sa kolima. Da, video sam. Ja sam video klip kad sa klincem ulazi u garažu i kao, ajde pogodi koji auto nedostaje. I mali promašuje 7 puta. Znači 7 najjačih automobila spomene i promaši svaki put. Dobro, znači skontali smo šta voliš od automobila, a sljedeće pitanje je: da li si ikada gledao Jotu? Jesam, rekao sam mu, baš dok smo radili challenge. Da sam pre 3 ili 4 godine video Jotu prvi put, ono. Zato što su zanimljivi klipovi iz istog sporta, ali pre svega eto te neke igrice su meni jako zanimljive i gledam i dan danas, neću da lažem, ajde da mu da malo ono značaj. Znači ste gledali moje izazove protiv njega, imate dole linkove u deskripciji, bacite poli na to. Kako si se snašao u Italiji i da li je bilo teško privići se na njihov stil života i kulture? Našao sam se, što se toga tiče, jako dobro, da nije baš teško navići se na njihov stil života, da čim si tamo, to ide samo od sebe. A što se tiče jezika, to sam naučio relativno brzo, zato što mislim da iz nekoga ide i poštovanja prema njima i prema njihovoj kulturi, mislim da je minimum da naučiš jezik, tako da to sam brzo savladao. Franko, može jedna lopta, izvini sam. To sam brzo savladao i mislim da je to bila neka osnova, ajde da kažem, ali generalno jako je lep život i nije teško navići se na to. Stani tu, jel pogađam prečku ili ne? Koje su šanse? Ja kažem da ne pogađaš, ne možda dobaciš. E sad, ja ne mogu da dobacim. Moraš priznati da je ovo bilo blizu. Bila je vruća, ali... Sad, ovo nije pitanje ljudi sa Instagrama, iako je bilo sličnih pitanja. Spomenuo si Italiju. Italija je onako poznata po hrani, po pasti, pizzama i osnovom. Koja ti je omiljena hrana? Svakodnevno jedem pastu i to je šta god da jedem, jedem pre svega pastu, tako da, eto, rekao bih pasta. Ja ne znam, verovatno bih imao jedno 20 kilo više da živim tamo nego ovde, ali dobro, vidit ćemo za godinu, dve, kako će biti serijal od Jote do Ronalda, koji uvek je neuspešan, pa nadamo se da će sad barem malo biti uspešan. Kako je to krenulo, sa sklekovima, trbušnjacima? Pa krenulo je da smrša malo, onda shvaćam. Pa da, si bio radio 100 sklekova. Redo, ne, to je sad. U ovom sad, po zonu kao 100 dana treninga je, ono, kardio, onda teretana i kao svaki dan 100 sklekova. Danas nije radio teretanu, da vam kažem. Nisam, zašto sam na terenu od 10 sati, ljudi. Žrtvuj se. Najlepši gol koji si postigao ove sezone, mogu da odgovorim i umjesto tebe. Ajde, da vidim šta ću da kažeš. Benevento mi je onaj najjači gol, sa levom sa nekih 25 metara. Jeste, i meni isto. Ali ajde, ja bih rekao možda Juventus. A zato što je Juventus? Zato što je Juventus, zato što je bila, mislim, takva je situacija bila da mi da, bukvalno smo bili, ne znam, da li dva boda iznad zone ispadanja ili tako nešto. Vi ste pobjedili tu tekmu ili ne? 1-1 smo igrali, da. Dobro, to je bitan bod. Da, i samim tim što je omražen rival u Firenci, tako da eto, možda ajde Juventus, ali slažem se sa njim za Benevento. Kog fudbalera nisi upoznao, a želeo bi? Mesija. Nadamo se da jednog dana kad budeš otišao u Real Madrid, da ćeš moći da pobediš Messi ako bude ostao u Barceloni, a da, mada koliko vidim, ako Messi ode iz Barcelone, Barcelona gubi potpunu vrednost i smisao kao klub. Rutina pre utakmice, ali imaš nešto? Piješ kafu, vezuješ pertli toliko i toliko puta, ne znam ni ja. Neki kao ritual da imam i to nemam. Imam obično, ne znam, doručak, ručak, zavisi kad igramo, kafa i tako neke stvari, ništa specijalno, uobičajeno. Neću da te pitam ovo pitanje, jer vjerojatno moraš da ostaviš to onako
sa strane, ali ako možeš da odgovoriš, odgovori. Ako ne, reci u koji bi klub voleo da pređeš. Da li si dobio ponude nekih drugih kluba? Ako smeš da kažeš, reci koji, a ako ne, reci u koji bi klub voleo da odiš. Ove sezone još uvijek nisam ni jednu ponudu dobio, zato što još uvijek nije počeo prelazni rok. Sigurno da ima dosta interesovanja, ali ja sam u Fiorentini, mislim samo na Fiorentinu i to je to. Kako diplomatski odgovor. Mislim, ja mogu da vam odgovorim posle sezone. Kad sa 21 godinom date 21 gol u Seriji A, verujte mi, dobijete ponude velikih klubova. Samo je pitanje koji su to klubovi, koji su to cifre, ali ja se iskreno nadam da će biti što bolji klub, što veće cifre ili što veći ugovor ako ostaneš u Fiorentini. Najviše bi volio da odem u da hoćeš da Ne, ne znate sad u koji klub bi volio da ode Bipos. Najbolji štoper koji te čuo? Ako hoćeš na treninzima da ti kažem i to na... Bleki, da, ali sad ajde, vjerovatno bi na utakmici bilo još teže. Rekao bih on, rekao bih Koulibaly i rekao bih možda Chiellini. Generalno u Seriji A protiv svih je teško igrati i tamo je nenormalno teško dati gol. I rekao bih Romero iz Atalante. A, da li si imao svog idola kad si bio mali? Mislim, pričao si o tome, mislim da znam. Yes. Ibrahimović ili jeste to je već? I dalje Midl, da. Kako je to bilo kad ti razliš na terenu ili ono u tunelu si? Pored ti Ibrahimović kog ono gledaš kao klinac. Čekaj, on je karijeru počeo zelo sa nekih 16. Da, znači, malo. Znači ti si tad imao koliko godina? Pa mislim jednu da sam imao dve godine. Tek si se rodio, vrati. Čak i možda se nisam ni rodio. Kako je to osjećaj? Ne može stvarno to da se opiše rečima, mislim, evo sad kad si mi rekao ono, naježio sam se bukvalno. Ne, mislim, vidio si mene pa si vidio Ibrahimović, isti ti osjećaj. Da, ma neverovatan osjećaj, stvarno sanjaš od malih nogu nešto i na kraju ti se to ostvari i mislim da to samo treba da bude podstrek da nastaviš još jače i da si na pravom putu, ali to su stvari koje ne mogu da se opišu rečima. Si pričao na srpskom nešto s njim, mislim, kad mu kažeš, e, Zlatane, deci šta ima, on razume. Poslednji put sad, kad smo igrali protiv Milana, kako si, šta radiš. A sad je shvatio ko si, znaš, sad kad si počeo da puniš i da daješ više golova od njega, onda je kao bilo, e, pa deci šta ima. Kako si, šta radiš, gazi, samo tako nastavi i to. Ali mislim da on je već, verovatno i malo zaboravio da pričali i kad je došao Milan, tu je bio i Krunić, i Rebić, i Mandžukić, i ta ekipa, balkanska. I onda mislim da je, da mu se malo vratio. A znaš da je Zlatanov otac svira narodnjake. Pa i on voli da sluša narodnjake, koliko sam video. Baviš ono kao muzikom, ja moram da ti pokažem te pesme. Uglavnom su sve o Zlatanu, Zlatane je najbolji fudbaleru, znaš. Ono su najgori narodnjaci ikad, ja to moram da ti pustim. Svi imaju po 2-3 hiljade pregleda, to je ono što staviš da niko nikad ne vidi. Imamo još par pitanja. Tvoj saigrač iz reprezentacije, neću da ti kažem koji, postavio jedno pitanje na Instagramu i pitao te koji ti je omiljeni saigrač u reprezentaciji? Nećemo da otkrivamo ime, da mu ne dajemo mnogo na značaju. Ko ti je postavio pitanje? Nećemo da otkrivamo. A znaš ko je? Znam ko je, a zna i on ko je i reći ću da je on. Sad onako, ko je postavio pitanje? Kao da sam postavio pitanje kod Đota. Dobro, za 100 evra ja odgovaram i kažem vam ko je postavio ovo pitanje. Da li si mislio da ćeš kao dete postati fudbaler? Mislim, šta si hteo da budeš kao klinac, ono, kao mali? Ja sam želio da budem kamiondžija, ako ti kako se zanima. To mi je bila želja, brate. Ne znam kako sam završio sa ovim. Uvek sam želio da budem fudbaler, iskreno. Nikad me nije zanimalo ništa drugo i jeste uvek da su mi pričali roditelji, sine, znaš, ono, ona priča, uči školu. Uči školu, mani se lopte, mani se i to. Nikad nikog nisam slušao, znao sam, ono, da bih volio da budem fudbaler i stremio sam nekako ka tome. Bogu hvala, uspeo sam i sada je cilj da se što više održim na višem nivou, jer je najbitnije. Evo, Dušan je za sam kraj. Branko, jel može jedna lopta? Izvini što te diram dok ležiš, brate, evo. Odmori. Odmori, evo, sa penala, jel ide prečka ili ne ide? Ne ide. Malo te nisi verovao u mene. Ne ide. Ne ide, opet ne verovao u mene. Daj da vidim. Ema, Đota, nisam ti rekao. Kačila. Kačila, idemo! Da nećeš ti, nemoj ti upati kao. Daj da probam. Ovo se ne važe, ovo je proba. Ajmo da proba, ajde. Da sečem ovo ako ide mnogo ispod prečke. Ako ide mnogo ispod prečke, seci. Evo, leve noge. Hop. Op! Đota freestyle! Op! Op! Ne mogu da je digam. Ne mogu da... Vidi se da si igrao nekad futbal. Mislim da bi mogao da probaš da se baviš futbalom. Odgovaraj ovde na pitanje, ja sam futbaler, veliki ovo, šutite prečku, promaj. Moraj sečem ovo. Ne ide. Ovo prvo ne ide s ovim drugim. To je to. Ostavljam te da budeš youtuber i da odjaviš ovaj video. Ti si ga započeo, ti ga odjavi. Ja sam bio samo gost kod tebe. Zdravo svima. Ja sam Nikola Đota freestyle. Ja bih želeo samo da odjavim klip i da mu uručim ovaj poklon. Nije ništa strašno, ništa bitno, ali mislim da bi njemu značilo. Mi dono 10.000 evra, brate. Možda malo vrednije. Sam ti tražio 10.000 evra, šta je ovo, brate? Ti prodaj pa vidi za koga ćeš uzeti. Ništa, prodajem dres Dušana Vlahovića, devetka. Korišćen? Ovo je kad si dao hat-trick. Ćuti bre, više vredi ako si ga nosi. Ovim je bocno
golmana Juventusa, kako se zove, Iščešio jeste. I u njemu je bocno njega i ovaj dres realno minimalno vredi 9999. Euro ću da ti dam sad. I eto, 10.000 od Dušana sam dobio, Duci, hvala ti. Ovaj, kolekcija se povećava. Pa odjavi klip, brate, ja sam gost bio, uzao sam dres i idem kući. Lajkujte, subscribe-te se na kanal. Ćao.